Javno komunalno preduzeće Tržnica sada posluje stabilno i ostvaruje prihode. U prošloj godini ostvarena dobit bila je 7,9 miliona dinara, a za 9 meseci ove godine Tržnica je prihodovala 7,4 miliona, kaže direktor Radovan Milojević. Mi smo skoro usvojili na Skupštini grada završni račun za 2015. godinu za JKP Tržnicu. Ja mogu da kažem da smo poslovali pozitivno, bez kredita, i da je firma finansijski konsolidovana posle desetogodišnjih gubitaka i da je ovako solventna, i što je dobra vest. Tržnica ima 15 pijaca, jedno sajmište i više od 2000 zakupaca. Kraj godine rezervisan je za obnavljanje ugovora sa zakupcima, a Tržnica za poljoprivrednike ima dobre vesti. Bez obzira što smo projektovali za ovu godinu koeficijent inflacije 4%, mi nismo povećavali cene za 4%, svesni činjenice da je platežna sposobnost pala, da su i naši zakupci u problemima finansijskim, na taj način smo izašli u susret. Znači, cene su iste, ugovori su potpuno iste za prošlu godinu. Čak nećemo ići na licitaciju, nego ćemo dozvoliti ljudima da obavljaju delatnost gde su do sada bili, jer bi licitacija nama donala sigurno neki veći prihod, ali bi ugrozila egzistenciju i poslovanje naših partnera u poslu, naših zakupaca. Dakle, bit će licitacija samo tamo gde su naši kapaciteti prazni i gde treba u poslu da uđe neki novi, eventualno potencijalni, da kažem, partner u našem poslu. Ako neko ima ekonomsku računicu da bude partner u poslu u Tržnici, on će doći da potpiše ugovor sa nama, ako ne, neće doći, a mora biti registrovan na APR-u, jer to je jedna od mera borbe protiv sive ekonomije. Direktor najavljuje mogućnost takozvanog samozapošljavanja, gde bi nezaposleni mogli da zakupe tezgu i prodaju svoje poljoprivredne proizvode. Time bi se kroz popularizaciju pijačarstva našla radna mesta za nezaposlene.